U kabare velikoga brata večeras specijalnu čast imat ćete gledajući našu lepu Slavicu. Moram vas jedan aplauz. Oduševila je Balka, oduševila je ceo svet, a sada će i nas. Molim vas, muzika. Opa. O, i velikog brata, i sine i tata. Sedi je i res. Vidim, sine. A sad ti, to je nasilje. Nemaš muzika, nemaš. Počni nešto. Slavica velikog brata, koji voli otac i tata. I sine i tata. A sad prilog. Miniraš mi prilog 600 puta. Pa to je tačka, mi skoči tako na binu. Ma da je tačka, je zaraz zvao ovako. Ja možda to da priđem. Što znam ja. Tražila je pomoć. Ovako rekla. Ja sad jedan u kadinicu kažem, ja sam onda... Ne znam, balas. Nego nije bio da gleda Likeco. Tako da... Da, da. Daj, razašinuto. Šta? Nema pipanje. Ljudi, vam se sviđam. Odlično. Ne znam, sad treba ona, kaže ovako, prstom dođe. Evo još jedan. Opa! Evo, ovo ću da izvedem. Hoćemo još, hoćemo ponovno. Ali taj bi nikad nije došlo sve da slučaje. Repriza, repriza, odmah sam. Ma ne, ne, ovako, ovako. Čisto. Uzela sam tvoj zobni dio jer ne mogu daži moći. Kaj ti gledaš?
Ja nisam očekivao da će on izvaditi striptiz, da ću da budem... Pa dobro, ne si gola baš, ima još.